Ja bih pomenuo da mi slavimo ove godine 800 godina autohtonije Srpske pravoslavne crkve i pomenuo bih Svetoga Savu. Mislim da je važno da svaka kuća srpska ima bar jednu knjigu o Svetome Savi, ako ne i više, ili bar jedno žitije. I sad bih rekao nekoliko stvari o Svetom Savi koje su možda malo poznate. Mi Svetog Savu više slavimo kao nekakvog državnika i, da kažemo, arhijereja crkvenog. Međutim, malo se zna o njegove svetosti. Malo se o tome pričalo. Nekako ga slavimo jednom godišnje, otpevamo te pesmice, malo ga setimo i posle ga zaboravimo. Malo je crkava posvećenih Svetom Savi, malo je manastira posvećenih Svetome Savi. Trebalo je da se Amerikanke zamonaše pa da naprave manastir Svetoj Anastasiji, majici Svetog Save. Mislim da treba mnogo više da poštujemo i da naučimo o Svetome Savi. Sveti Sava je bio poštovan na Svetoj Gori kao jedan od najvećih svetitelja, i ne samo na Svetoj Gori, nego u celom tadašnjem poznatom svetu. Sveti Sava nije neko ko se pojavio, i Nemanjići nisu neko ko se pojavio tek tako, nego to su, znači oni potiču od rođene sestre od cara Konstantina, koja je bila udata za Likinija, iz te porodice kasnije postaju Nemanjići. Sveti Sava je na Svetoj Gori se zakopavao u zemlju po 3 dana, bez vode i bez hrane u svojoj isposnici. I tako se borio protiv strasti, a kažu da je posle svetleo. Sveti Sava je otišao u Svetu zemlju nekoliko puta. Jednom je otišao baš posle Krstaškog rata, gde je bilo strašno, i otišao je u Egipat posle Krstaškog rata, gde je kod Arapa bila strašna averzija prema hrišćanima. Ali oni su njemu prepoznali svetog čoveka i dali su mu pratnju da ide gde hoće i da poseti mesta koja hoće. I svuda su ga dočekivali kao svetog čoveka. Sveti Sava je u Jerusalimu jedini uspeo da otkupi sobu u kojoj je bila sveta večera i u kojoj je bila silazak Svetoga Duha. Arapi nikom nisu hteli da daju tu sobu, ali kad su njega upoznali, rekli su: vidimo da si svet čovjek, tebi ćemo dati. Eto, ta soba i danas je otvorena za sve hrišćane i svi koji od Jerusalima odu tamo i poklone se tome mestu. Sveti Sava je hodao bos po Svetoj Gori. Ja sam hodao 2 meseca u cipelama, pa su mi se cipele raspale. Znači, on je išao krvavih nogu i obilazio sve isposnice i sve monahe. I svuda je nešto dobro učinio, svakome je hteo da pomogne i hteo da nešto nauči. To je Sveti Sava. Znači, o njemu ima, možda da se priča danima i danima, može samo to da bude tema. Ali evo, ja sam hteo da nas podsjetim, i sebe i vas, na Svetoga Savu i na ova teška vremena, i da bi njemu trebalo da se sada molimo svakodnevno za naše spasenje i za spasenje uopšte srpskog naroda i ove naše države.